Pozdrav, tenki ste Miloš ovde iz Klona. Evo nas ponovo sa jednim videoklipom. Opet se bavimo premium tenkovima koji vam mogu pomoći da zaradite novac. I, odnosno kredite u igri. I večeras je moj izbor pao na STRV S1, švedski lovac na tenkove. Ja ovaj govorim da ako birate premium tank, ako možete da izdvojite gold ili novac, kako već najlakše da dođete do njega ili kroz neke klanske borbe i ostalo, gledajte i izaberete onaj premium tank koji je najsličniji nekom tanku koji inače volite da igrate u igri. Meni su švedski lovci na tankove jako lepo legli i zato mi je ovaj tank jedan od interesantnijih, pogotovo što može jako lepo da zaradi kredite u smislu toga da je lovac na tankove. STRV S1 je, da kažemo, verovatno neke vrsta prototipa švedskog S-tanka, znači praktično taj S-tank je STRV 103-0 i to je tank koji je zaista postojao, znači on nije zapravo pravljen kao lovac na tenkove, nego je on pravljen kao tank, bez kupole, ali zato ima hidrauliku koja mu pomaže da se bolje izbori sa terenom i ima jako interesantnu mehaniku. Primer radi, tier 10 švedski lovac na tenkove je bukvalno apsolutno isti tank, samo što ima ovu zaštitu od hit granata sa prednje strane. Praktično taj spaced armor mu omogućava da hit granate ga ne mogu probiti direktno od spreda. I to je nešto što je na švedskom S-tanku postojalo od starta, samo što do kraja hladnog rata se zapravo nije znalo za to, jer su to čuvali kao strogo čuvanu tajnu i tek kasnije se otkrilo da su u slučaju rata oni morali da montiraju ove zaštitu od hita. STRV S1 ima vrlo slične karakteristike sa UDES 03 tankom. UDES 03 je neki poluizmišljeni projekat koji je verovatno služio kao koncept za S-Tank, a STRV S1 je zapravo raniji prototip standardnog S-Tanka koji je ovaj kasnije ušao u potrebu i koji se ovde nalazi na tier 9. Ono što je jako bitno za njega jeste da ima jako dobru kamuflažu, ima jako dobre vrednosti kad je stacionaran, ima top koji odlično probija, znači on ima penetraciju 288 sa standardnom granatom, znači praktično vam 330 penetracije sa APCR municijom skoro nikada neće trebati eventualno protiv nekog jako oklopljenog tira 10 tenka, ali ja da kažem 99% vremena s ovim tenkom pucam samo standardnu municiju i zato je jako dobro mi omogućava da zaradim puno kredita kad napravim dosta damage-a. He, granate nisu nešto specijalno interesantne, ali sa dobrom posadom i sa, ovde bi se mogao ubaciti još neka kamuflaža. Ja sam stavio camo net, stavio sam bajno da bi imao bolji view range. To je možda pre setup za ovaj koji je bio ranije equipment, sada bih stavio možda i nešto drugo, ali nema veze, pošto sam s ovim setupom igrao, nek ostane tako i ajmo sad u bitku da vidimo kako to izgleda. I evo nas u partiji, ovo je zapravo jedan jako dobar matchmaking za mene, jer sam dobio mapu Prohorovka, to znači mapu koja je praktično idealna za ovaj tank i pritom nema artiljerije, znači to je situacija vrlo, vrlo dobra po mene i po druge lovce na tankove u ovoj partiji. Ono što je malo nezgodno jeste, vidjet ćete da moj tim neće biti baš toliko kooperativan, ali vidjet ćemo već do čega to dovodi. I sad ja gledam gde da krenem na početku. Ja sam hteo da krenem ovamo, da kažem, na jedan liniju gde obično idu te delovi, ali sam onda shvatio da se gomila ljudi zaputila tamo i da prosto mislim da bi više mogao da doprinesem na drugoj strani. Zato se ubacujem na ovu, da kažem, prugu ovde, gde mogu pokrivati središnji deo, a mogu pokrivati i brdo sa gore strane, znači prosto sam dosta negde fleksibilan i ono što je dobro jeste da mogu sa svojim ovim siege modom, znači koji vam treba otprilike 2 i nešto sekunde da se prebacite i 1,3 sekunde da izađete iz istog i u njemu ste jako spori, ali sa druge strane precizni, okretni i sve ostalo.
mogu se dobro pozicionirati i naći na lokaciji gde ću, uključujući i moj Camonet koji koristim, moći da budem poprilično neprimetan za protivnika i da me ne baš tako lako spotuju. Čak i neki scout na EF liniji verovatno ne može da me dobaci ovde, čak ni kad ne bi imao Camonet, a sa Camonetom sigurno. Ono što isto preporuka verovatno za ovaj tank, da stavite neku kamuflažu. Znači, to vam isto donosi dodatni kamo bonus i to svakako se isplati. Ja sad otprilike čekam da se ova dva super bešenga popnu gore na brdo, jer mislim da mogu odavde da ih podržim, odnosno čekam da vidim šta će se tu desiti da bih znao gde, na koju stranu uopšte da krenem. Naš scout je malo poprilično beskoristan, nije spotovao apsolutno nikoga. Ne znam kakva je situacija sa njihovim scoutima, ovaj TS-5 je krenuo u neku samoubilačku misiju duž dva linije, jedan dva linije, i njega će sad tamo verovatno vrlo brzo da ugase, jer je to prosto besmisleno. Ja se privlačim još malo da bih bio u dometu radio signala za super pešinge, ali ne želim prosto previše da izađem da me ne bi spotovali, a ovde sam ipak u nekoj relativno dobroj poziciji da mogu, da ako oni spotuju nekoga na brdu, brzo siđem dole i iz nekog žbunja sipam vatru. Da, ovaj TS-5 je poginuo potpuno besmisleno. Sad odlučujem da se ipak malo približim, jer vidim da su oni spotovali nekoga na brdu i da im pomognem sa te strane. Ovaj T-28 prototip potpuno idiotski stoji, znači okrenut je sa strane gde može neko bilo ko da ga zvekne u bok i puca tako umesto makar da se okrenuo napred ka njima. Evo, sad i IS-3 je otišao. Ja sad pokušavam da se ovde zaglavim između žbunja i da TS-5 rokam, ali mi je malo pobegao. Ovo je bio neki Hail Mary shot, znači prosto sam pokušao da im šta god da je moguće. Su 130 PM isto dolazi pomoć i podršku. Problem je što je jedan super pressing na trećini helta. Ovamo smo već izgubili i IS-3 i Renegade-a, koji su svi jako dobri tankovi i prosto ne znam šta rade. Defender je krenuo u proboj i sad ja tu moram pomoći da se on zaustavi. Trekovao sam ga, što je jako dobro. Tu je i poljski premium tier 8 tank. Znači, pokušavam da fokusiram na Defendera da bi... Ali, inače, ovaj top je poprilično precizan, ali u ovom slučaju meni je, opet pokušavam da fokusiram paljbu na Defendera da bi njega rešio, opet sam ga trekovao. Ono što nije dobro jeste što moji saigrači ne fokusiraju paljbu na Defendera, jer on mogao da bude već davno ugašen. Ok, ugašen je. Mada sam izgubio dva šota potpuno bez veze. Da vidim da li mogu TS-5, da, mogu. Znači, njega bi bilo dobro sad ponovo ugasti, ali on gađa čerijotira. Znači, prosto, jako je bitno kad je nepred krenuo neki puš da pokušate da fokusirate paljbu. Ovde sam ga probio u kupolu sa strane, opet nije loš rezultat, ali sam ovde sad u dosta teškoj poziciji, jer kad me spotuju, ja sam gotov. Nažalost, ovde ne znam ni gde je završio moj šot. I sad odlučujem da je vreme da se povučem, čak sam i previše dugo ovde ostao. Problem je što je već 8:4. I šta ja sad da radim, mislim. Napravio sam 1600 damage-a, 1200 spotting damage-a, ali šta dalje. LC njihov nije beskoristan kao naš, koji umeđu vremenu negde i poginuo, ali šta da radimo. Ono što je dobro, nije me proxy spotovao i ja sad pokušavam da se negde sakrijem. Znači, u ovom trenutku, u rezultatu 4:9, ova partija je za mene većim delom izgubljena i ja sad pokušavam da napravim što je moguće veći damage i što je moguće više štete na protivničkim vozilima, da vidim kako da se pozicioniram i u odnosu na ovog jako brzog skauta i u odnosu na centuriona koji vidim da dolazi i sigurno dolazi još tankova preko pruge, jer je ostalo samo nas ovde, i da vidim kako napravim što više damage-a kako bi zaradio što više kredita. Ova partija je već izgubljena, 4:10, ne postoji šansa da mi dobijemo ovu taj. 4:11 opet, ali baš zato hoću da vam pokažem ovde sada LC, da, ok, dobar pogodak. Hoću da vam pokažem, osnovni cilj premium tanka je da zaradite pare, znači ne odustajete od partije, ne davite se, ne bežite, ništa,
pucate koliko god je moguće i zarađujete kredite koliko god je moguće, je vaš cilj da sa premium tankom zaradite kredite i trenirate posadu. Ali konkretno u ovom slučaju, pošto mi je posada na maksimumu, zapravo da zaradim kredite. Ne mogu više ovog Alpine Tigera da rokam, Centuriona mogu. Centurion mene probija goldom, to je vrlo interesantno. Znači ja sam na full healthu i dalje, napravio sam 3100 damage-a i 1600 spottinga. Alpine Tiger isto je ugašen. Znači, problem je što su oni krenuli da kepuju bazu. I ono, logično je da su krenuli da kepuju bazu. Ja ovde prosto gledam da skupim što je moguće više damage-a. Znači, bio sam na 1600 pre nego što sam se povukao, sad sam na 3500. To je dobra partija za mene. Znači, zaradio sam 2000 damage-a više i to je dosta više kredita. Opet sam uspio da trekujem ovog IS-3 i mislim da će oni sad već iskepovati, da im da li mogu još jednom da ovaj IS-3 bude malo neoprezan, da li mogu da ga pogodim. Izgleda da će on ipak biti oprezan. Ja prosto nisam dovoljno brz da se vratim iz siege moda da ponovo negde pobegnem. Evo ga prelazi i to mi je ipak prilika, znači 4300 damage-a, a u momentu kad sam znao da je partija izgubljena je bilo 1500. To je razlika. Ok, evo nas na statistici posle meča. Znači, first class, ok, Firefly Effect, napravio sam više damage-a nego što sam i napravio sam High Caliber, a to sigurno ne bih napravio sa 1600 damage-a da sam krenuo da se sam ubijem i da sam izgubio svoje živce u momentu kada su oni definitivno već prelomili i dobili partiju. Dobio sam čak i jedan bond, to je vezano za High Caliber. Ukupno 138.000 kredita, da pogledamo kako je igrao ceo tim. Znači, da kažem, imam tuplo više XP-a nego prvi sledeći. ovaj Chariotier ništa nije uradio, damage-a verovatno imam skoro kao ostatak ekipe zajedno. Što opet nije dobro zapravo, ali vidite i sa druge strane, STRS1 4100, vrlo dobar rezultat. Nego ono što nas interesuju jesu krediti. Znači 4300 damage-a, 1600 damage-a je onaj sniping. Pogodio sam zapravo 11 od 11, znači, a 15 sam pucao, znači ona 4 su negde otišla, ne znam gde, a sve što sam pogodio sam probio. Znači govorim o tome koliko je ovaj top dobar i koliko ima dobru penetraciju, 1700 damage-a sa mojom asistencijom. Ono što isto treba obratiti pažnju jeste sa premium nalogom 84.000 i ovo je achievement 7680. Šta je ovo u pitanju? Znači, ovo je takozvani achievement za ferocious defense. Postoje te neke specijalne nagrade, prosto, znači, dok se god borite i dok se trudite da načinite štetu protivniku, igra će vam pomoći, nagraditi, nije ovo nešto puno kredita, 10.000, 7.500, nije to nešto stvarno puno, ali zaista, ovde sam još i neku misiju verovatno završio, pa sam zato imao još 50.000, ali zaista treba uraditi nešto i treba se boriti do samog kraja, jer će vam to doneti značajno više kredita, značajno više XP-a, značajno više u krajnjoj liniji bolju statistiku i to je ono što svakako treba raditi i ne treba kada vidite da je otišla partija u neželjenom smeru, da se samo ubijate, da se ne znam nija šta prosto istrčite da vas ubiju. Treba zadržati živce i boriti se do poslednjeg momenta. I to je upravo pouka, znači boriti se do poslednjeg momenta, gledajte šta je vaš cilj u igri, zaradite što je moguće više kredita, trenirajte posadu i onda će vam se premium tank isplatiti. Hvala na pažnji i vidimo se u sledećem videu.